Ideš mali! Ja sad dole, sad! Nema će ovo dvojici. Hoće li majstore?
Ajmo jače malo! Prođi ga, slobodno! Evo, 20 minuta, bliže je naš, evo! Sad ide daleko, pas ide daleko! Neka ide daleko! Blizu igrača! Čilo, uvali se, redno! Vrši je tamo, Saviću! Stani tu, Bela, Saba! Kad je naš, na leđima mu budi! Alo, dođi tu, čvrsto u duelu, alo! Ne ide, skupi, digni!
Naša mora! Evo, naša, Sad tu! bez fala, gdje? Bez faula! Tvoj zeo! Dobro sve! Dobro, može! Izaći! Može, Renato! Idi, Domi, idi!
Ajde! Zađi visoko! Evo, ja! Jako! Naša mora!
doći po nju! Sam! Sam! Bravo! Eto, sam! Lopta, lopta! Sam! Leđa malo! Sam! Ajde malo, ajde! O, Isuse, dragi! Bravo! Ej, sada, nemoj da si ostaš dom, ajde! Ajde, nastavi malo, bravo! Ajde, ajde, ajde! Ajde, samo ljudi, ajmo, ajmo! Ej! Ajmo stići! Ajmo malo želje, ajde malo želje, ajde! Ej, nemoj tamo! Tu sada, čemu sad? Sad, ajde! Ida loptu! Ida loptu! Ajde, drži liniju, bliže! Bliže! Ida loptu! Evo čemu! Od ćemo izaći, čekaj! Eto ga, Ćosa! Tvoja! Ćosa! Naša! Sam! Može! Daj, malo relakuje! Šta radiš? Ja! Neć! Ajmo se dizati, ajde! Treba bliže, Sonja, ajmo malo! Idemo nastavi tata, samo nastavi tata, to moramo se evo, već smo se Idemo igrat, ajmo!
Ajde, Irfa, ajde, Marko, Na njega, ajde, ajde, skroz. jako, jako! Slobodno, ja, slobodno da ne odigra. Ne uvlači! Ne uvlači! Saba, Saba! Bliže, crveni, bliže, alo! Imaš Irfane, idi! Bravo, Irfo! Evo ga druga! Pusti! Ela! Ajde, nek izvede više! Ajde, pričaj, nek izvede! Irfana! Bravo, mali! Sam! Leđa! Navešći! Sam! Prva! Leđa! Leđa! Bravo, Da! Nema! Stupaj! igraš! Dobro, nije dobro! Ja puštam, pušti! Naš, sam! Leđa mala! Čala leđa! Nastavi, Bože, nastavi samo, ej! Sam! Ostani Saba dole, ostani dole, Vai,
više. Ima prostor, ima sve. Koncentracije je malo samo, ajde. Sam, širinu drži, Ćosa, širinu. Pazi, pazi. Sam, Ćosa. Ćosa. Ajmo nazad! Šta radiš? Alo, ćemo igrati, ej! Nemoj zajebama! 1-0 za Libor! Stojimo, alo! Sam!
ajde! Ajde malo da goć! Tjeraj van! Van! Van iz zavlji, niži redu, Čila! Hajde na liniju tu, Nemoj da igra! Bravo! Kako od njega može biti? Bravo, Ivo, bravo, majstor! Ajmo, Roza, ajde jako, ajde! Čila, Ilno, mirno, Čota! Bez srljanja, samo lagano. Eva! Mirno! Vlada, mirno! Roza, širinu drži, Roza! Samo dat gol!
Maki. Niko! Aj, igrači, moja najmo zadnji gol. Niko! Tu moraš... Čole, nemoj.